izveštaj Evropske komisije o Srbiji, preporučeno otvaranje novih poglavlja, ali nema pomaka u ključnim pitanjima. Savet bezbednosti razmatra izveštaj o stanju na Kosovu. Kamate na kredite previsoke, banke rekordno zarađuju, država najavljuje zakonska ograničenja. Ponuda vlade za prosvetne radnike nedostojna, u petak protest i obustava nastave. Opozicija i aktivisti osporavaju najavljene izmene krivičnog zakonika. Vlast obećava, precizirat ćemo šta je sporno. Katastrofalne poplave u Španiji, poginule 72 osobe, za desetinama se i dalje traga. Počinje marker. Srbija nije postigla nikakav napredak u spoljnoj i bezbednosnoj politici, jer je stepen usklađivanja ostao neizmenjen. To se, pored ostalog, navodi u godišnjem izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije, koji je šef delegacije Emanuele Žiofre u vladi danas predao premijeru Milošu Vučeviću. Komisija naglašava posebnu zabrinutost zbog odnosa Srbije sa Rusijom i Kinom. I dok Srbija ponavlja da je Evropska unija njen strateški pravac, za to vreme potpredsednik vlade Aleksandar Vulin u poseti je Belorusiji, gde razgovara o unapređenju saradnje sa tom zemljom. Obraćanje premijera Vučevića i ambasadora Žiofrea u vladi Srbije pratila je Senka Vlatković-Odavić. Senka, ima li pomaka u odnosu na prošlogodišnji izveštaj? Pa Majo, u ovim trenucima je to u stvari teško reći. Naime, sad na koju stranu bi u stvari bili ti pomaci, ono što je istaknuto tokom konferencije za medije, to je da postoje napreci u ekonomskim, onim ekonomskim pitanjima, dakle Srbija u tom smislu najbolje napreduje, bar je to tako rekao premijer. Ostaje jedno ključno pitanje u stvari ovog izveštaja, je to geostrateška politika, odnosno geostrateško opredeljenje Srbije u ovom trenutku, dakle, odnosno geostrateško opredeljenje svih onih koji žele da postanu članice Evropske unije. I tu je ambasador Žiofre vrlo jasno podsjetio da je Srbija želi, da je Srbija rekla da želi da bude članica Evropske unije i da oni smatraju kao Evropska unija da bi Srbija mogla da bude siguran partner Evropske unije i da je zbog toga važno i to usklađivanje spoljne politike, reč sankcije Rusiji, u stvari niko nije izgovorio eksplicitno. Ali je činjenica da iza toga stoji, u stvari, iza svega ovoga što smo čuli danas na konferenciji za medije, u stvari stoji taj podkontekst da Srbija ne može nastavljati jačati tako saradnju sa Rusijom, a s druge strane pričati da je strateški cilj priključenje Evropskoj uniji. Premijer je u nekoliko segmenata rekao da Srbija napreduje, kažem, pre svega u ekonomskom smislu, da on sam nije pročitao izveštaj koji je na više od 100 strana, da ga je dobio samo sat i nešto pre nego što je počela konferencija za medije. Zapitao se ko je taj izveštaj mogao da pročita. Da podsjetim, mediji su imali uvid u bar delove izveštaja. Ono što je u stvari ključno je da postoji napredak ograničeni i kada je u pitanju pravosuđe, ali da se ipak čekaju neki zakoni, pa je onda pozvana vlada Srbije, to je rekao ambasador Žiofre, pozvana je vlada Srbije i vlasti u Srbiji da obezbede nezavisnost pravosuđa, odnosno sudova i samostalnost tužilaca. Rekao je da nema praktično nikakvog napretka kada su mediji u pitanju, da ono što je prošle godine dogovoreno nije sprovedeno. Tu je apostrofirao pre svega izbor novih članova REM-a. Dakle, jako je teško u ovom trenutku baš dati ocenu
koliko su ovi izveštaji, koliko je ovaj izveštaj drugačiji u odnosu na onaj od prošle godine, ali ono što sa sigurnošću znamo, to je da se neke zamerke, dakle, ponavljaju iz izveštaja u izveštaje. Ali da čujemo šta su danas rekli na konferenciji za medije premijer Srbije i, dakle, ambasador Žiofre. Za nas je ovo važan izveštaj. On predstavlja suštinsku mapu puta za Srbiju i za naše evrointegracije i predstavlja analizu i godišnjeg napretka Srbije i naravno i ocenu dostignutog nivoa spremnosti za članstvo naše države u Evropskoj uniji. Za nas je ovo važan dokument, detaljno ćemo ga analizirati, pažljivo, vodeći računa o svakoj reči, svakoj rečenici. Hvala evropskim partnerima na dostavljenu istog i čeka nas puno posla dalje da radimo. Želim da pomenem poglavlje 24 koje se tiče slobode i bezbednosti. Ovde svakako imamo dobru saradnju sa Srbijom kada govorimo o upravljanju migracionim tokovima. Statusni sporazum o Frontexu smo potpisali u junu. I Srbija je više nego spremna i u stanju da upravlja ovim migracijama, a takođe očekujemo dalje usklađivanje vizne politike Srbije sa Evropskom unijom, što je obaveza koju je Srbija preuzela u okviru reformske agende. Zatim imamo poglavlje 23, jedno od najvažnijih. Tu imamo kontinuiran napredak u reformi pravosuđa sa nizom podzakonskih akata koje je Ministarstvo pravde usvojilo ili nadležni savet, Visoki savet sudstva i tužilaštva. Senka, sigurno ćemo u narednim danima čuti više, ali kakve su prve reakcije u vladi na primedbe iz izveštaja? Pa na primedbe iz izveštaja, kao što rekao, dakle, premijer je rekao da nije pročitao ceo izveštaj, ali da su mu neke delove izveštaja mu je, dakle, približio ambasador tokom sastanka koji je zaista trajao nešto više od sat vremena dok su novinari bili u zgradi vlade, nismo prisustvovali tom sastanku. Dakle, premijer je interesantno rekao da postoje neki delovi, dakle, procesa priključenja u kome njemu nije najjasnije zašto Srbija ne napreduje, koji nemaju veze sa visokom politikom, kako je to rekao premijer, pa je tu rekao, napomenuo ribolov, poljoprivreda. Dakle, premijer je rekao da je zadovoljan sa tim što ima napretka u ekonomskim pitanjima ili recimo u zelenoj agendi. Ponovili su tu spremnost, dakle, Srbije da tom planu puta Evropske unije pristupi, odnosno ponovili su i ambasador i premijer da će Evropska unija izdvojiti značajna sredstva i da se Srbija u stvari priprema, dakle, da ta sredstva utroši onako kako bi to, jel, približilo Srbiju Evropskoj uniji. U svakom slučaju nije bilo jasnih odgovora na ono što su najvažnije zamerke, dakle, pre svega mediji, odnosno sloboda govora, uticaj vlasti na pravosuđe, ali i na vlade, na parlament. I s druge strane, kao što sam napomenula na početku, dakle, spoljna politika, odnosno da li će Srbija uvoditi sankcije Rusiji. U odgovoru na jedno novinarsko pitanje, premijer je rekao da se tu neće za sada ništa menjati, da on nema šta novo da kaže. Podsjetio je da je Srbija pružila pomoć Ukrajini, onda koliko učestvuje u zajedničkim, dakle, vojnim akcijama sa Evropskom unijom, govoreći o tome da smo u svemu tome partneri, ali jasnih signala u odnosu na sve bliže, odnosno sve jače veze Srbije i Rusije i šta će u vezi sa tim vlada Srbije učiniti, mislim da ćemo morati da sačekamo naredne dane, ako ne i naredne mesece.
Hvala ti, Senka. Ispred vlade Srbije javila se novinarka Insajdera Senka Vlatković-Odavić. A novi izveštaj Evropske komisije analiziramo i sa koordinatorkom Nacionalnog konventa u Srbiji, Bojanom Selaković. Dobroveče, hvala vam što ste sa nama. Evo, tokom prošlonedeljne posete u Beogradu predsednice Evropske komisije Ursule von der Leyen, mi smo mogli da čujemo dosta pohvalnih stvari. Pa je tako predsednica Evropske komisije poručila da je Srbija jedna od najnaprednijih zemalja u procesu pristupanja, pokazala je da dela prate reči. U svetlu toga, da li je bilo za očekivati da čujemo nešto bolje rezultate u ovom izveštaju? To je ono što se nekako stalno pojavljuje kao problem kad se analiziraju izjave različitih zvaničnika Evropske unije. Evropska unija je jedan složen sistem i ona funkcioniše na više različitih nivoa. Dakle, imamo Evropsku komisiju, imamo Evropski parlament, unutar, da kažem, i jedne i druge institucije postoje osobe koje su neka vrsta, jel, političke personifikacije, postoje i oni koji su na jedan ekspertski način se odnose prema temama proširenja. Gospođa Ursula von der Leyen jeste svakako neko ko ima, čija reč ima visoku težinu, ali ona je pre svega političarka. I prosto negde je zaočekivati, posebno u ovakvom jednom izazovnom geopolitičkom trenutku, da izjave koje ona daju pre svega imaju za cilj da ohrabre, motivišu zemlje kandidate da ostanu na evropskom putu. Ali ono što piše u ovom izveštaju, koji predstavlja neku vrstu kombinacije onoga što su politički stavovi različitih institucija i onoga što je jedan isključivo ekspertski, tehnokratski pristup baziran na metodologiji proširenja, i kao takav izveštaj o napretku je najvažniji dokument koji zapravo treba da posmatramo u odnosu na pripremljenost država kandidata. Da li je onda upravo ono što oslikava realnost? Kako građani to da razumeju, gde je Srbija na evropskom putu u balansiranju tih pohvala i kritika s jedne i druge strane? Tamo je gde je bila i prošle godine, manje više, s obzirom da, koliko sam videla, kolege sa portala European Western Balkan su izračunali i dali neku prvu tu numeričku dijagnozu koja kaže da za 0,06% se pomerila Srbija po ovom izveštaju u odnosu na prošlogodišnje. Tako da manje više, uz neke, jeli, sada specifičnosti od poglavlja do poglavlja, ali neka sveukupna slika je ista. Dakle, Srbija se nije pomerila nigde dalje u odnosu na to gde je bila prošle godine, bez obzira na te određene pohvale, odnosno pozitivne nalaze u pojedinim oblastima. Tu sad takođe treba da vodimo računa da postoje dve vrste ocenjivanja. Jedna, ova koja govori, koja ocenjuje napredak u poslednjih godinu dana, koja govori da li je to, jeli, sada ograničen napredak, umeren napredak, dobar, vrlo dobar, bez napretka i tako dalje. I druga vrsta ocene daje opštu ocenu pripremljenosti, usaglašenosti celog poglavlja. Tako da u tom smislu, ako sve saberemo i oduzmemo, a posebno u onim najvažnijim oblastima koje su nama kao građanima najvažnije, nema nekog značajnijeg odstupanja. I čini se da je ono oko čega nema dilemi, što se ponavlja već sigurno dve godine od kako je počeo rat u Ukrajini, da je jedna od glavnih zamerki to što Srbija nije uskladila svoju spoljnu politiku sa politikom Evropske unije. Mi vidimo da Srbija održava jako dobre odnose sa Kinom, da potpredsednik vlade Aleksandar Vulin putuje u Rusiju, evo danas je u Belorusiji. Srbija, dakle, uporno vodi takvu spoljnu politiku i to, da kažemo, prolazi već dve godine. Koliko još može tako da se nastavi? Znate kako, Srbija se svojevoljno nalazi u ugovornom odnosu, jeli, sa Evropskom unijom, unutar koga pregovara da bi postala punopravna članica. Dakle, niko ne pritiska Srbiju da bude na tom putu. Koliko će dugo Srbija to moći
moći da se nađe u toj poziciji, a da ne gubi beneficije zemlje kandidata, to je drugo pitanje. U tom smislu, ovaj izveštaj, posebno u delu koji se odnosi na usklađivanje sa spoljnom i bezbednostnom politikom, čak onaj segment koji se tiče usaglašenosti sa direktivama i rezolucijama Evropske unije prema trećim zemljama, pokazuje da je za 3% ove godine usaglašenost i manja. Sada je 51%, a prošle godine je bila 54%. Ali prosto za to nam nije ni potreban izveštaj da nam to pokaže. Mi smo imali priliku da vidimo da prilikom posete predsjednice Evropske komisije, koja u trenutku dok je na sastanku sa predsjednikom države, predsjednik vlade Srbije, ovaj koji je danas primio izveštaj o napretku, se sastaje sa ministrom ekonomije Ruske federacije. Koliko je ozbiljno to upozorenje predsjednice Evropske komisije što se nije sastala, što je otkazala sastanak sa tako premijerom? Tako je, to je zaista onako jedno vrlo ozbiljno upozorenje i mislim da je čitav taj spektakl koji je, to je zapravo njegov drugi deo, prvi se odnosio na činjenicu da iako predsjednik Vučić uprkos nekim najavama i očekivanjima nije prisustvovao ovom skupu BRICS-a, se našao tog dana sa premijerima Mađarske i Slovačke, koji su, da kažem, ne tako omiljena lica unutar Evropske unije, takođe pokazuje jednu vrstu stvarnog odnosa. Tako da, to je sada pre svega pitanje za građane Srbije, koliko dugo će oni tolerisati da da prosto imaju takvu vlast koja ne želi da se svrsta vrlo jasno u vrednostnom smislu na stranu Evropske unije. I evo za kraj kratko, Evropska komisija takođe potvrđuje preporuku iz prethodnih godina da je Srbija ispunila kriterijume za otvaranje trećeg klastera. Kada se to može očekivati? Isto kao i prošle godine. Ono što piše u ovom izveštaju jeste samo preporuka. Konačnu odluku o tome donose države članice, odnosno Evropski savet, i to je sada jedan poseban nivo odlučivanja gde zemlje članice u odnosu na to kakva je njihova spoljna politika i njihovi bilateralni interesi donose odluke. I to znamo jako dobro, ni tu se ništa nije promenilo. Znamo ko su zemlje koje insistiraju upravo na tome da Srbija pokaže mnogo veći napredak kada je u pitanju usklađivanja sa spoljnom politikom, kome su važni nalazi koji se tiču vladavine prava, slobode medija, izbornih uslova, kome je važno da postoji napredak kada je u pitanju normalizacija i primjena dogovorenog između Beograda i Prištine. I prosto samo je pitanje da li ili ne Srbija želi da odgovori na te zahteve i shodno tome da prosto oni koji je vode, oni koji u ime građana Srbije pregovaraju, da Srbija postane članica Evropske unije, to jasno i saopšte građanima, ostajemo li mi na evropskom putu ili želimo zaista da postanemo članica Evropske unije. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za gledaoce Markera. O novom izveštaju Evropske komisije razgovarali smo sa koordinatorkom Nacionalnog konventa u Srbiji, Bojanom Selaković. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija raspravljao je o šestomesečnom izveštaju o Kosovu i Metohiji koji je podnela šefica UNMIK-a Karolin Zijade. Ona je situaciju na severu nazvala krhkom, upozorivši da otvaranje mosta u Kosovskoj Mitrovici koje traži Priština ne bi doprinelo smirivanju tenzija. Pomenula je i jednostrane akcije kosovskih vlasti, uključujući i policiju i njihovu prekomernu upotrebu sile. Šefica UNMIK-a zatražila je sveobuhvatnu istragu oružanog sukoba u Banjskoj. Na sednici Saveta bezbednosti govorili su i kosovska ministarka spoljnih poslova Donika Gervala-Švarc i ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić. Tražimo amnestiju i puštanje na slobodu svih političkih zatvorenika koje režim Aljbina Kurtija drži zatočene. Ne može biti istinskog pomirenja niti potpune normalizacije dok se više od 80 političkih zatvorenika kosovskih Srba ne vrate kući. Međunarodnoj zajednici poručujem da je došlo vreme za odlučnu akciju. Prištinsko rukovodstvo pod Aljbinom Kurtijem nastavlja da podriva stabilnost, krši ljudska prava i ignoriše međunarodne sporazume. Potrebno je da za ta dela postoje jasne posledice. Moraju se uvesti sankcije Kurtijevoj vladi i iskazati
pokazati nultu toleranciju za dalje jednostrane poteze kojima se krše sporazumi i izaziva sukob. Imamo primere Srba koji nam se zahvaljuju jer konačno mogu da žive slobodno. Ne postoje slučajevi diskriminacije i mi ćemo nastaviti da štitimo svoje stanovnike i da im pružamo sve potrebne usluge. Moramo da govorimo i o opasnostima o kojima niko ne želi da govori. Beograd želi da uništi kosovske institucije, čak i oružje. A na Kosovu postoji najveći mogući nivo zaštite manjinskih prava u Evropi uz garantovana mesta u parlamentu. Kosovski policijski inspektorat zatražio je suspenziju dva policajca u severnom delu Kosovske Mitrovice u vezi sa slučajem maltretiranja i privođenja Miloša Subotića 26. oktobra. Suspenzija se traži za jednog policajca i narednika zbog sumnje da su umešani u ceo slučaj. Prema Subotićevim rečima, on je u subotu priveden bez ikakvog obrazloženja i pretučen u policijskoj stanici. Nakon puštanja iz policije dobio je medicinsku pomoć, a kosovska policija je negirala da su ga maltretirali. U izjavi za Marker Miloš Subotić kaže da očekuje da će biti ispitani sistemski propusti kosovske policije. Nadam se da će se ispitati svi propusti u radu kosovske policije, ne samo u mom slučaju, nego i u svim drugim slučajima, i da se neće sva krivica svaliti samo na ova dva policajca, jer imajući u vidu dešavanja zadnjih meseci, godina na severu Kosova, vidimo da je ovo sistemski problem nepoštovanja ustava, nepoštovanja zakona i jedan sistemski pritisak od strane policije na zajednicu kosovskih Srba. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da je ponuda vlade Srbije prosvetnim sindikatima konačna i da protesti nisu rešenje. Ona će, kaže, težiti tome da najniža plata u prosveti bude izjednačena sa prosečnom platom u Srbiji. Inače, sva četiri reprezentativna sindikata prosvetnih radnika u Srbiji odbila su ponudu vlade o povećanju plata od 11% od januara sledeće godine, ocenjujući je nedostojnom profesije koju obavljaju. Ne odustaju od protesta koji su zakazali za petak. A u nastavku Markera gledat ćete. Kamate na banke, kamate na kredite previsoke. Banke rekordno zarađuju. Država najavljuje zakonska ograničenja. Opozicija i aktivisti osporavaju najavljene izmene krivičnog zakonika. Vlast obećava, precizirat ćemo šta je sporno. Banke u Srbiji su tokom prošle godine ostvarile dobit veću od milijardu evra, a pozitivan trend nastavljen je i ove godine, jer je njihov profit uvećan 35% u odnosu na isti period prošle godine. Najveći deo profita dolazi od visokih kamata na kredite i niskih kamata na depozite štediša. Dakle, bankama u Srbiji je dobro, ali građanima koji plaćaju ogromne kamate nije. Dva nova zakona koje predlaže Narodna banka Srbije trebalo bi da ograniče bankarske kamate na kredite i dozvoljeni minus i time barem delimično rasterete građane. O zakonskim izmenama i tome šta one znače za građane razgovaram sa ekonomistom Vladimirom Vučkovićem, nekadašnjim članom Fiskalnog saveta. Dobroveče, hvala vam što govorite za Marker. Evo da krenemo od toga, dakle, visoke kamate u Srbiji su već duži vremenski period problem za građane. Veliki su izazov za one koje podižu ili stambeni kredit ili neku drugu vrstu kredita. Prvo moram da vas pitam zbog čega su tako visoke kamate u bankama u Srbiji? Da li se one razlikuju prosto po tome u odnosu na region i Evropu? Ima i objektivnih okolnosti. Poslednje dve godine smo svedoci da na međunarodnom tržištu rastu kamatne stope zato što je skočila inflacija i onda u borbi protiv te inflacije centralne banke podižu svoje stope, onda to lančano se osjeća na čitavom tržištu. Tako da to, rekao bih, nije specifičnost samo naša. Kamatne stope su jedan zajednički pojam za mnogo kamatnih stopa na tržištu. Imamo kredite prema privredi, prema građanima, pa onda unutar tih delova različite bankarske proizvode. I za neke od njih zaista smo i imamo previsoke kamatne stope, recimo za dozvoljeni minus i tome slično. To zaista na prvi pogled odskače od evropske prakse i u tom delu može da se razmišlja o tome zašto su te kamatne stope previsoke. Ali da li onda reakcija Narodne banke Srbije mogla da bude proaktivnija, da se ranije reaguje recimo sa ovim zakonskim predlozima?
Mi smo imali i ranije u prethodne dve godine određene mere kada je Narodna banka za stambene kredite plafonirala kamatnu stopu, tako da u tom smislu je taj deo regulacije već krenuo. Ovo sada što se sprema je neka srednja mera, rekao bih. Izgleda da na prvi pogled će biti određen taj maksimalni nivo kamatnih stopa, ali kada se uđe u ono što planira Narodna banka i vlada, jeste da se gleda ipak kretanje na tržištu, neke prosečne kamatne stope, a onda da se samo odmeri da iznad tog proseka kamatne stope neće mnogo moći da odskoče i da budu više, mnogo više od tog proseka. I za stambene kredite se i dalje planira u sledeće dve godine da imamo maksimalnu kamatnu stopu od 5%. E sad, pravo pitanje je zašto sad, zašto ne ranije. Jako je teško i proceniti pravi trenutak. Ovo jeste državna intervencija, mešanje u tržišne mehanizme. Ekonomisti ne vole te stvari. Bilo bi dobro da se na tržištu odvijaju različite dinamike. Vole li bankari, smeta li njima ili očekuju da se to na neki način nadomesti ovim podsticajima o kojima predsednik govori? Da, bankarima sigurno da smeta. E sada u kojoj meri, to je drugo pitanje. Oni se nisu bar javno žalili ni na ovu prethodnu meru za stambene kredite koji im je uzela i više novca nego što će ove nove mere. Banke su lepo izrađivale u prethodne dve godine i po svoj prilici je nađena neka mera da svi budu zadovoljni. A šta se postiže sada ako zaista bude tako da se, dakle, kako kažete, plafoniraju kamate, a s druge strane se planiraju neke vrste podsticaja za banke koje bi trebalo sad da poštuju te nove zakonske izmene? To su podsticaji koji opet idu iz državnog budžeta. Šta se zapravo dobija time? Ja ništa o tim podsticajima nisam čuo. Možda je moj propust. Nisam video da je neko rekao kakva bi to vrsta podsticaja bila. Ne znam šta bi to bilo i u principu to onda nema mnogo smisla, jer ako želimo da rešimo neki problem, odrede se neke mere, a ako s jedne strane država uzima bankama pa im s druge strane daje, onda to zaista nema puno smisla. Tako, hajde da sačekamo na što se konkretno misli. Ja bar to nisam do sada vidio. Dosta se govori o drugim zemljama, pre svega zemljama Evropske unije, koje su uvele poreze na ekstra profit. Da li je to dobro rešenje? Da, neke države Evropske unije su uvele taj ekstra profit, neke druge su radile ovo što i mi planiramo, tako da je očigledno da se menja vreme i u Evropi, da država stavlja šapu na finansije, na bankarski sektor, tako da u tom smislu to je neki trend. Mislim da ekstra profit nije dobra mera, jer svako treba da se zapita ko radi u privatnom sektoru, da li bi volio da u toku nekog posla da se menjaju pravila igre i da kada neko dobro zaradi, da mu država sad uzima više od onoga što je uobičajeno. To dakle nije dobro jer se menjaju pravila igre, menjaju se u krajnjoj liniji smernice za budućnost. Kako ćemo poslovati, unosi se neizvesnost i to je ono što nije dobro. Menja poslovni ambijent u kom banke upravo rade. To, da. Euribor je već neko vreme u padu. Evo za kraj da se osvrnemo i na to i očekuje se da će Evropska centralna banka nastaviti sa nešto restriktivnijom monetarnom politikom. Možemo li da kažemo da posle evo sigurno dve godine, ako ne jače, jednog turbulentnog finansijskog perioda i nestabilnosti ulazimo u nešto mirnije vode i da će građanima ipak biti nešto lakše da podignu stambene kredite ili neke druge vrste kredita? Može se to očekivati, da. I po svim procenama najgore je iza nas. Inflacija se spušta i zbog toga će i kamatne stope verovatno biti niže. Tako da taj osnovni scenarij je upravo takav kao što ste vi rekli, ali ne treba s druge strane izgubiti iz vida da živimo u zaista turbulentnom periodu i da ne možemo garantovati šta će tačno da se desi. Posebno u ovako povezanom svetu. Tako. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za gledaoce Markera. Bio ovo ekonomista Vladimir Vučković. Javna rasprava o izmenama Krivičnog zakonika počela je 1. oktobra i traje još dva dana, do 1. novembra. Nevladine organizacije i opozicija, međutim, ukazuju na sporne odredbe sadašnjih izmena. Ministarstvo pravde, koje je predlagač izmena zakona, ranije je oštro reagovalo na ove kritike, nazivajući ih manipulacijom i politikanstvom. Danas smo ipak od ministarke pravde čuli da će jedna od spornih odredbi biti precizirana.
Da su protiv najavljenih izmena krivičnog zakonika, reklo je 36.000 građana u peticiji koju je pokret Kreni promeni predao Ministarstvu pravde u oči današnjeg okruglog stola u Beogradu u okviru javne rasprave o izmenama ovog, ali i zakona o krivičnom postupku. Najproblematičnije je vezano za objavljivanje sadržaja na internetu. Mogla bi se primeniti u sadašnjem obliku prema aktivistima i ljudima koji pozivaju na proteste preko društvenih mreža. I to je takozvana Rio Tinto odredba, odnosno odredba koja treba da spreči ljude da koriste svoje pravo na okupljanje i protive se nelegitimnim i nelegalnim aktivnostima vlasti. Objavljivanje na internetu sadržaja kojima se savetuje izvršenje krivičnih dela prema nacrtu zakona biće novo krivično delo. Iz ovakve formulacije ostaje nejasno kako bi se to utvrđivalo. Upravo ta odredba naišla je na oštre kritike i opozicije i civilnog sektora. To je danas potvrdila i ministarka pravde Maja Popović, koja je navela da će odredba biti precizirana tako da bude nabrojano na koje se to slučajeve odnosi, između ostalog pedofiliju, ubistva, drogu, oružje, terorizam i falsifikovanje novca. Ako to budu pornografija, falsifikovanje, pedofilija, znači to je prosto u redu da se odnose na ta krivična dela, iako moram reći da su mnogo od tih krivičnih dela, dakle, već obuhvaćena i imate kroz podstrekavanje i pomaganje, pa je ovo možda s jedne strane neka vrsta vađenja, ali vidjet ćemo da li će oni tu staviti možda neko i neko krivično delo pod koje će moći opet da podvuku i pozive na protest. Među spornim odredbama je i predviđeno ukidanje krivičnog dela iznuđivanje iskaza. To praktično znači da bi policija mogla da iznudi iskaz čak i uz korišćenje sile, upozoravaju i nevladin sektor i opozicija. Demokratska stranka i Stranka zajedno zbog toga najavljuju da neće dozvoliti da budu usvojene izmene krivičnog zakonika, ali ni zakona o krivičnom postupku. Imaju i druge zamerke. Naprednjaci su za sebe napravili situaciju u kojoj su legalizovali krađu i korupciju u javnim nabavkama ispod 5 miliona dinara. Dakle, ovaj zakon služi da ovaj režim održi na vlasti, da nas spreči da se bunimo protiv njega i negde nam govore ćutite, pognite leđa ili ćete završiti u zatvorima. Ja bih vam rekla da mi nećemo ćutati. Upravo su izmene koje se tiču javnih nabavki, koje ne prelaze 5 miliona dinara, još jedan predmet sporenja. Ukoliko ovakva izmena bude usvojena, to znači da tužilaštvo više neće moći da se bavi problematičnim javnim nabavkama ispod te vrednosti, ali još opasnije i da bi krivični postupci koji su već u toku mogli biti obustavljeni. Ministarstvo pravde je ranije odbacilo kritike na predložene izmene uz konstataciju da cilj zakonskih novina nije ograničavanje ljudskih prava. U poplavama koje su zahvatile jugoistočne delove Španije poginule su najmanje 72 osobe, a za desetinama nestalih se i dalje traga. Najteže je pogođena Valencija i okolna naselja, a poplave su pogodile i pojedine delove Kastilje-La Manče. Proglašena je trodnevna žalost. Opširnije u emisiji Svet i mi odmah posle markera. Ostanite uz Insider. U Srbiji u četvrtak jutro vedro i hladno, u većini predela sa maglom, tokom dana sunčano i relativno toplo. Jutarnja temperatura od 4 do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 16 do 22 Celzijusa, u predelima sa maglom hladnije. U Srbiji u petak nakon hladnog i maglovitog jutra tokom dana sunčano i toplo. U subotu će prolazno duvati jak severozapadni vetar. Od nedelje hladnije i suvo, ujutru uz mraz. Maksimalna temperatura biće od 10 do 15 stepeni Celzijusa.